Obuka nezaposlenih žena za rad na razbojima za tkanje realizovana je u prostorijama mesne zajednice Vrapčane na razbojima koju je opština Paraćin kao partner na projektu obezbedila zajedno sa prostorom za obuku. 5 nezaposlenih žena sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje danas je izrađivalo prema utvrđenim šemama svoje završne radove. Projektnim aktivnostima koje su za cilj imale sticanje potrebnih znanja i veština u izradi ženskih rukotvorina koordinirala je Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj opštine Paraćin. Danas se završava obuka za rad na razbojima za tkanje koja je trajala 18 radnih dana i koju je pohađalo 5 žena sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Obuka se sprovodi u okviru projekta izrade plasmana ženskih rukotvorina koji sprovodi Udruženje Etno mreža u saradnji sa Ministarstvom ekonomije i regionalnog razvoja i Nacionalnom službom za zapošljavanje. Opština Paraćin je bila partner na ovom projektu i obezbedila je prostorije i razboje za tkanje kako bi ova obuka danas bila uspešno realizovana. Za one koji se prvi put sreću sa ovakvim načinom izrade rukotvorina, tkanje na razboju ne izgleda ni malo jednostavno, posebno kada treba uskladiti boje prema motivima koji su predviđeni šemom. Pritom, tkanje nije samo rad ruku. Ipak ove žene su se prijavile da bi se tome naučile i, kako kažu, zadovoljne su onim što su tokom obuke postigle, a koliko će im to pomoći dalje, zavisiće od njihovih planova. Meni lično, ja se nadam da hoće, zato što ja imam razboje kući i to je nešto čime sam planirala da se bavim još davno. Mimo toga, planirali smo, to jest nadamo se da ćemo dobiti pomoć i podršku lokalne samouprave i osnovati neko udruženje žena, nalik onog koje postoji u Kladovu, odakle je predavač ili ćuprija, recimo, ali je još uvek problem je prostor. Koliko budemo našli prostor adekvatan, mi ćemo krenuti sa tim. Dosta toga su naučile što se vidi iz već završenih radova, ali toga ne bi bilo bez posvećenosti edukatora. Zasigurno ne bismo stigli da Rada, to je predavač naših skladova, nije bila izuzetno posvećena, tako da mi nismo radili isključivo po programu od 8 do 3, nego smo zaista radili od 8 do 8. Iz zajedničke posvećenosti edukatora da im prinese znanje i njihove da ga usvoje jer bi moglo da im koristi, ove žene već imaju dovoljno materijala da svoje rukotvorine pokažu javnosti.